Srbija News danas je u vazdušnoj bazi Fort Atkinson u Viskonsinu. Svi vi koji ste 80. godina prošlog veka živjeli u Srbiji i Jugoslaviji, sigurno se sjećate fenomenalne u ono vreme vrlo ekskluzivne reklame za Carnex paštete koja je snimljena na 3.500 metara nadmorske visine. Junak naše današnje priče je glavni akter te reklame. Boban Babović, najbolji srpski padobranac. Bobane, evo nas ovde u bazi u Fort Atkinsonu, u tvom, kako bi rekli, drugom domu. Ovo je mesto gde ti svakoga dana obučavaš mlade ljude da iskorače jedan ozbiljan korak iz svog uobičajenog, standardnog, svakodnevnog života. Iz svakodnevice, da. Tako je, da učine nešto što se ne radi svaki dan, nešto što je ekstremno, nešto što je, mnogi smatraju, opasno. Šta im govoriš kad dođu ovde kod tebe? Šta su prve rečenice kojima im se obratiš? Upravo to. U stvari, često ljudi dođu ovde i ne znaju zašto su ovde. Ne znaju zašto su odlučili da urade ovo. I onda upravo to, u stvari, prvo pokušavamo da razjasnimo, da bi u stvari bili uspešniji u svemu ume. Zašto? To pitanje zašto je u stvari uvek najvažnije pitanje od svega. Zašto radiš to što radiš? I u stvari upravo to, da u nama ljudima postoji ta potreba da iskoračimo iz te zone komfora. Jer tu u stvari život počinje. Tu se u stvari nešto događa, nešto nas uči, što nas obogaćuje, što nam proširuje vidike. Tako da u stvari, prvo u stvari pokušavam da sa ljudima, da se nađemo tu, u toj nekoj prostoriji gde njima jasno da u stvari ta potreba postoji i da je ovo samo u stvari jedan onako način da se iskorači iz te svakodnevice, kao što si ti rekao, gde u stvari može da se iskusi. Jedino tako može. Možeš ti da gledaš na televiziji i ovo i ono, ali u stvari dok sam ne iskoračiš tamo, ti u stvari ne možeš to da osetiš. I kad se to jednom sve razjasni, onda u stvari cela obuka postaje mnogo jednostavnija, jer to pitanje zašto je u stvari našlo odgovor. I kakav je odgovor? Šta kažu ljudi? Zašto skaču? Koji im je motiv? Da, ima ih koji nisu tako mladi, koji skaču u nekim 40-im, 50-im godinama. Šta je njihov razlog da sebe izlože takvom jednom iskušenju? Pa upravo to. Znaš, ti kad provedeš 40-50 godina živeći u jednoj kolotečini, znaš, tu si nešto, završiš školu, posao, oženiš se, deca. Znaš, sve to onako uvedete u jednu kolotečinu, onda ljudi dođu jednog trenutka do tog mesta u svom životu gde odjednom ta deca su, recimo, završili sa školom, otišli su negde, oni su situirani, imaju malo i para da potroše sad ovo, oni odjednom taj život postaje onako, šta sad? I onda ljudi počnu da traže, jer u stvari nije stvari, ceo život se vrti oko iskustva, to je ono najvažnije. Ti kad dođeš do kraja života, pogledaš preko ramena, šta vidiš tu? Vidiš iskustva i ljude. Ne vidiš ni kuće, ni kola, ni pare, ni ništa. Ti vidiš ljude i iskustva. Mislim da ljudi u stvari tragaju za iskustvom, za tim doživljajem, za to što će da ih pokrene. Kad ti danas pogledaš u retrovizor, koliko godina brojiš do onog tvog prvog skoka? Koliko je prošlo? 40 i... 46 godina. Moj prvi skok je bio 13. maja. 1975. Šta pamtiš tog dana? Pamtim sve sem tog iskoraka iz aviona. Toga to ne pamtim. Osim onog najvažnijeg. Da, najvažnijeg. Sećam se, došao sam do vrata i sledeće čega se sećam, to je otvorena kupola. Ne sećam se u stvari tog izlaska. Toliko je bilo to intenzivno za mene. Toliko sam bio uplašen. Znači, strah je postojao? Apsolutno. Apsolutno. Strah je postao toliki da sam imao to suženje svesti i da ponovo ne pamtim to. Taj mi deo nedostaje, deo filma nedostaje tu. Kako se uopšte desilo da si završio u tom avionu sa
padobranom na leđima? Desilo se tako, u to vreme sam pohađao srednju mašinsku školu na Zvezdari i slučajno sam video mali oglas na našoj oglasnoj tabli tamo gde su objavili Akademski aeroklub u to vreme, objavio konkurs za polaznike padobrance. To Lisiće Jarak, tako? Na Lisićem Jarku jeste. I onako totalno kako sam to pogledao i kako sam video, možda je to bio ovako jedan mali, vrlo mali oglas na toj tabli, kako sam to pročitao, u tom trenutku toga nisam bio svestan, ali kasnije kad gledam na taj trenutak, u stvari, to je bio taj jedna račva na putu, ja mislim, u mom životu, gde totalno me to odvelo u neki drugi život, taj trenutak kad sam video taj oglas. Tebe je taj oglas odveo sa ulice, ako si ja dobro razumeo. Ti si u to vreme bio onako gradski momak, da nekde ponavljamo u floskulu iz 90-ih o momcima sa asfalta. Pa, moglo to se završi malo drugačije jeste. Ja ponekad ovde kad pričam sa mojim učenicama i tako, hoću da im kažem kakva je snaga tog čina skakanja iz aviona, ja im često kažem da nije bilo padobranstva, ja bih sada verovatno bio ili u zatvoru ili bi bio mrtav. I to ne kažem samo onako da napravim neku impresiju na njih. Mislim da je to u stvari istina, jer totalno u tom trenutku u svom životu, bio sam 17 godina, tragao sam za nekim uzbuđenjem, za nekom avanturom. I to kad nađeš na ulici, to se obično završi u uličnim tučama i krađama automobila i tako dalje. Tako da sva sreća da sam pročitao to i krenuo tim putem. I to me onako povuklo i gde sam u padobranstvu našao, u stvari zadovoljio tu svoju potrebu za avanturu. A šta se desilo nakon prvog skoka? Strah koji si imao u trenutku dok si skakao, u šta se pretvorio kad si se prizemljio? To je trenutak koji nikad neću zaboraviti. Prizemio sam se, pošto kad se taj padobran otvorio, kad sam ga video iznad svoje glave, onako otvorenog, prelepa jedna slika, i gde oni su nas na toj obuci učili kako da upravljamo padobranom, da se prizemimo bliže našoj prostoriji za prizemljenje. Međutim, kako se taj padobran otvorio, ja sam tu u jednom trenutku odlučio da ja tu ništa ne diram. Da bolje ne pipati to, pošto sad to radi tako kako je, gde ja nisam uopšte upravljao tim padobranom. Tako da sam se prizemio preko nekoliko kanala tamo u neku njivu. I to je bilo 75. znači 4-6 godina. Sad ima, ja se još uvek sećam te njive, to je bio maj mesec i njiva onako tek porana, ona crnica naša vojvođanska tamo na Jarku. Sećam se još uvek tog mirisa te zemlje, sećam se tog sunčanog dana, sećam se tog osjećaja da sam zakoračio u neki drugi život, da je to nešto onako što ni sad ne mogu da objasnim, ali su mi sva čula bila angažovana u tom trenutku. Znači, taj majski dan, ta zemlja, taj miris te zemlje, ta tišina oko mene, to proleće, mislim, ne može da se opiše. Kažu da posle prvog skoka čovek ili odluči da nikad više u životu neće skočiti, ili postane ovisnik o padobranstvu za ceo život. Kako je to u tvojom slučaju izgledalo? Pa ne znam baš, prvo ne znam to ovisnik. Ja ne mislim da sam ovisnik. Ja mislim, mogao bi da imam život bez padobranstva. Bio bi to neki drugi život, ali ne bi bio ovisnik, ne bi bio, znaš, ono, u bolnici zbog toga ili šta ja znam. Ne bi se to pretvorilo u problem. Ali padobranstvo je ono što je meni, onako, kako god mi je život bio okej do tog trenutka, to je bila samo neka struktura. Padobranstvo, mislim da je donalo boju u mom životu. Donalo je boju u celu tu strukturu, donalo je to ushićenje, donalo je to uzbuđenje. I u nekoj krajnjoj liniji padobranstvo je dalo smisao u mom životu. U tom smislu gde kroz padobranstvo sam se razvijao i rastao i doživljavao i sebe nekako realizovao kroz to. Kao čovek? Da.
kao čoveka, kao ljudsko biće. Kao ljudsko biće, da. Je li ta bliskost smrti, to suočenje sa tim strahom, jel otvara nekakve vidike koje čovek ranije nije mogao da spozna, koje prosto nije pronalazio u sebi? Definitivno, da, definitivno. Zato što pogotovo kad si mlad, kad sam bio 17, mislim, ti ne vidiš uopšte da taj život ima kraj. Ti misliš da je to dano i da je to tako kako je i da će to da tako bude zaveka. Međutim, upravo ta opasnost i ta kako da ga nazovem, ta litica, to što si stalno tu na toj ivici, u stvari daje smisao o tom životu. To u stvari, mislim, malo čudno da se kaže, ali mislim da je moj život bio mnogo kvalitetniji, jer sam zbog te bliskosti sa opasnošću, u stvari, sam imao tu privilegiju da u stvari uživam u životu mnogo više, jer sam shvatio koliko, vrlo rano, koliko život u stvari je jedna onako iluzija, jedna na što puno sam drugova izgubio, znaš, onako po tom putu nekom do današnjice, gde u stvari svaki put kad nekoga sagubiš na tom putu, ti u stvari sagledavaš to. I gde to onako ne samo da ostavi traga na tebi, ali te i malo i sagradi onako. Shvataš ozbiljnost i neozbiljnost tvog života. Netrajnost svega toga. Shvatiš da je sve to onako, danas je tu, a sutra možda neće biti. Tako da u stvari, mislim da ponovo, moj kvalitet mog života je potpuno bio drugačiji zbog prisustva svega toga. Kažu da je osjećaj koji padobranci imaju najbliži onom osjećaju koji vjerojatno imaju ptice dok lete. To je ta neka sloboda. Kad se čovjek jednom nađe u toj poziciji, kako to izgleda? Kakav je to doživljaj? Ne znam šta ptice osjećaju. to možemo da predviđam. To mi onako malo ovako špekulišemo o tome, ali ne znamo kako se ptice osjećaju. Samo ono što ja znam da to kad sam ja u slobodnom padu, kad se odvojim od toga aviona, za mene lično je to jedna sloboda. Jedna potpuna sloboda na svakom nivou mog postojanja. Znači, fizički sam slobodan od gravitacije. Znači, više mene ta gravitacija ne... Jeste, ja padam, ali ja ne osjećam više. Tako da fizički sam slobodan. I emotivno sam slobodan. Jer koliko god da si uplašen dok izlaziš iz tog aviona, kad si u slobodnom padu, kad si van aviona, taj strah potpuno nestane. Što je onako malo paradoks i malo teško da se razume. Ja sam bar onako emotivno sam potpuno slobodan. Verovatno jedino vreme u mom životu kad sam ja potpuno emotivno slobodan. Jer mi uvek imamo neke svoje strahove i nebuloze i bez obzira ko si, uvek te nešto ono, znaš, pritiska. U slobodnom padu ne. Potpuna emotivna sloboda. I što je najinteresantnije u stvari, što ja najviše u stvari volim, to je da mentalno sam potpuno slobodan. Jer sad mi pričamo, nas dvojice razgovaramo i nama se filmovi vrte u glavi, jel tako? Mislim, ono, na dva, tri koloseka mi funkcionišemo sad u ovom trenutku. U slobodnom padu je totalan fokus, samo to jedno postoji tu što je važno, a to je daj, kako da ja preživim ovaj događaj sad ovde. I totalno je jedan fokus koji u stvari ne možemo da osetimo u običnom životu. Obično u životu je tu buka unutra, tu unutra galama neka u našim glavama. U slobodnom padu potpuna tišina, potpunan mir, potpuni fokus. Je li ima barem zrno jedno straha da je ostalo posle 16.000 skokova? To zavisi od situacije. Znači, dogod ide sve onako kako je planirano i predviđeno, nema straha. Nema straha. Postoje ovoliko skoka, ovoliko godina. To je moja zona komfora sada. Tu sam, pošto to svaki dan radim, mnogo puta u danu, ja sam potpuno komforan tu. Međutim, čim nešto nije kako treba, to mene sad vadi iz te zone komfora gde u stvari, naravno da tu postoji strah.
Jedino ono što... Šta je to nešto? To su vremenski uslovi kakvi su danas, zbog kojih ja neću imati prilike da skočim baš moj tako. Prvi put. Jeste, vremenski uslovi, onda kad, pošto ja obučavam ljude da skaču iz aviona, onda u toku tog izvođenja, tog skoka, kad učenici prave greške, kad rade nešto što nisu, ne bi trebali, onda tu postaje onako malo to, ne znam ni koja reč za to, ali onako malo... Strepnja. Da, i onda recimo kad se nešto dogodi sa padobranom, kad nešto razumije, kad god je nešto da je van plana, onda postoji taj, znači dobiješ tu jednu dozu adrenalina u svoj krvotok, koji te naravno probudi malo i to je strah. Međutim, ono što razviješ vremenom i skokovima, to je u stvari ta tvoja... Ta sposobnost da u stvari ti možeš da manipulišeš hemiju svoje krvi, možeš da manipulišeš otkucaj svoga srca, možeš da se smiriš, možeš da si u centru i da bilo što to što se događa da je van plana, da ti u stvari možeš na to da reaguješ. Ti si ikad desilo da ti se ne otvori padobran? Očigledno nije, jer si ovde s nama i danas razgovaramo, a koliko ti se puta dešavalo da imaš problema sa otvaranjem padobrana, da bukvalno moraš da intervenišeš da bi sleteo bezbedno ili ti ili neki tvoj da. Učenik? Događa se povremeno da se padobran ne otvori, međutim uvek imamo dva padobrana, imamo glavni padobran, rezervni padobran, tako da recimo u mojoj karijeri 16.000 skokova, verovatno da možda otprilike u 1.000 skokova jedan sam imao otkaz tog glavnog padobrana. Naravno, rezerva se uvek otvarala, ta rezerva je malo drugačija nego glavni padobran, tako da očigledno tu sam još uvek i sve u redu, ali događa se. Događa se, međutim, to je deo našeg treninga, to je ono na što mi računamo, znači ono na što se spremamo u stvari. I to je u stvari mera. Skakanje iz aviona nije u stvari taj standard na koji mi treniramo. Nego u stvari to upravo kad se tvoj padobran ne otvori ili kad se nešto drugo desi, kako ti reaguješ na tu situaciju. To je u stvari ono što mi, što je mera tebe kao čoveka. Jesi bio u situaciji kada spašavaš svog nekog učenika ili kolegu koji ima problema sa padobranom u trenutku dok ste u vazduhu? Pa, mi kad skačemo tandema, mi smo sa studentom, znači zajedno, čak se nešto desio, znači mi sa time, mi reagujemo na to i odradimo to, tako da student je sa tobom, studenti obično ne znaju što se događa, misle da sve to tako treba, tako da ti to odradiš i oni su srećni, nemaju pojma što se dogodilo. Tako da, u stvari, ali kad treniraš studente da skaču sami i tako dalje, taj program koji radimo, mi često skačemo sa studentima u slobodnom padu. Ponekad studenti u slobodnom padu, znači, od straha pređu u to smrzavanje, znači smrznu se i gde više njihove reakcije nisu primerene situaciji, znači zaborave da kontrolišu visinu, zaborave da otvore padobran, položaj tela im se promeni gde prestaju da budu stabilni, tako da mi smo trenirani, instruktori koji imaju ovlašćenje da uče učenike u slobodnom padu, mi smo trenirani u stvari da ih pojurimo u slobodnom padu, da se uhvatimo za njih i da im otvorimo padobran. To se događalo ne toliko često, ali recimo par puta godišnje imamo takvu situaciju. I hvala Bogu, sve su uspešno okončene. Do sada sve uspešno, da ja sam u ovom poslu već oko 4-6 godina, od tih 4-6 godina već jedno oko 25 godina ili sam vlasnik drop zone ili sam menadžer drop zone bio, gde, što kaže, da kucnem u drvo, nisam izgubio do sad nijednog studenta. Kad te neko pita danas da li je padobranstvo opasan sport, šta mu kažeš? Nije padobranstvo opasan sport, a nije ni bezbedan sport. Znači, nije padobranstvo, nego taj čovek koji se bavi padobranstvom ga čini ili bezbednim ili nebezbednim. Tako da, sport kao sport, evo tu sam ja 4-6 godina kasnije,
16.000 skokova, znači nekoliko puta bilo malo sreće koja mi je pomogla, ne mogu da kažem, ali kad sam prestao više da budem mlad i bezobrazan i nadobudan, kad sam malo matoreo pa se naučio malo i malo ego prestao da vlada mojim mislima, rečima i postupcima, onda u stvari padobranstvo postalo vrlo bezbedno za mene. I mislim da u stvari može da bude jedna vrlo bezbedna aktivnost, vrlo ispunjujuća aktivnost koja može da motiviše, koja može da u stvari ima taj potencijal da inspiriše i promeni život. Meni je promenilo život, mnogo ljudi koje ja znam, njima je promenilo život. Znači ima tu snagu, ima taj potencijal, energiju da u stvari napravi taj pomak. Ti si akter jedne od najčuvenijih, verovatno najčuvenije domaće reklame ikad snimljene u vazduhu. To je ona reklama Carnex. Carnex, da. Paštete snimljene davnih 80-ih godina. Svi koji su u to vreme rasli, živjeli, sećaju se vrlo dobro. Ti si onaj čika s bradom što maže paštetu i deli kolegama da probaju. Ona prva ti je odletela gore, ali ono drugo si, Boga mi, uspeo da iskontrije. Sećaš se cele te situacije, kako je to izgledalo. A u to vreme u svetu nije bilo reklame koja je snimljena na taj način, da su ljudi u slobodnom padu praktično radili nešto što je bilo u to vreme u komercijalne svrhe. Da, bila je vrlo jedna onako, celu tu akciju smo onako iznali srcem. To je bio moj kum Mirko Đorđević i njegova devojka, žena u to vreme, Mira Krajinović. Ona je jela tu paštetu, Mirko Đorđević je snimao to sve i celo to u stvari, cela ta reklama je u stvari snimljena u jednom pokušaju, što je vrlo onako neobično, jer obično kad se tako nešto snima, to je nekoliko pokušaja i onda se to sve edituje i šta ja znam, montira. Međutim, mi nismo imali taj luksus da to u stvari tako radimo, bilo je sad ili nikad i sve to onako malo, ja mogu da kažem onako na srpski neki način, onako odrađeno srcem, onako i sve snage, ma nema to šta bre, ja ne mogu i... I na prvu. Tako, na prvu smo mi to odradili i to onako bilo baš intenzivno, baš je bilo onako nešto što ja, čega se ja sećam onako sa nostalgijom, ali i sa radošću. Sećam se toga sa radošću i to u stvari, to je onako, to recimo jedna otelotvorenje padobranstva. Ono, šta bre ne može, šta ne može? Može, samo je pitanje šta je u tvojoj glavi. Da li ti misliš da može ili da ne može? Bilo da misliš da može ili misliš da ne može, ti si u pravu. Koliko ti je ta reklama donela slave? Koliko su ljudi bili spremni i zainteresovani da te angažuju posle toga? Pa ne znam, nije bilo tu neke slave, nije ništa tu bilo. Mislim, možda su ljudi malo više jeli paštetu posle toga. To sigurno. Da. Jedan vrlo važan segment tvoje padobranske karijere jeste pripadnost 63. padobranskoj brigadi. A ti si, pretpostavljam, kad si služio vojsku, završio po defaultu u 63. padobranskoj, jer si imao iskustva od ranije sa padobranstvom. Jel možeš da se prisetiš tih nekih momenata? Kako je to, kako ja, to izgledalo u to doba? Ja sam u stvari bio stažar. Stažar sam bio u 63. I sećam se toga, ja sam, kad sam se našao u 63. Imao sam nekih 1000 i možda 500 skokova, tako nešto, što ono vreme je bilo onako jedan zavidan broj, i gde odjedno sam se našao u tom jednom okruženju koje je bilo potpuno drugačije. Znaš, ti misliš ono, znaš, civilno padobranstvo, vojno padobranstvo, padobranstvo, kakav je to problem. Međutim, bilo je malo drugačije, bilo je vrlo... Našao sam se van svoje zone komfora tu, gde u stvari bila to jedna obuka i sve to moralo iz početka. Mislim, sve to što sam ja bio, u mojoj glavi bio sam ono kao cool. U stvari, ništa se to tu nije pikalo, jer su u stvari morao si da naučiš druge padobrane, druge procedure, drugi avioni, naoružanje, sve živo. Znači,
potpuno bilo drugačije. Ono što se zove vojnim podobranstvom. Da, da, gde to u stvari, malo me to onako u stvari privelo sebi, gde sam ja onako malo smanjio doživljaj samog sebe i gde je to bilo onako, hej, kao, znaš, ono, spusti doživljaj i gde to onako ponekad je i bilo malo onako jedno iskustvo koje u tom trenutku nisam baš nešto voleo, nisam video vrednost toga svega, gde u tom trenutku sam želeo da budem na slobodi. Na jarku, na slobodi i da skačem sa svojim drugarima i da se, znaš, ono, zabavljam. Međutim, kako je vreme prolazilo, specijalno sad u ovo vreme u svom životu, sve više i više u stvari se osvrćem na to iskustvo i u stvari sagledavam koliko je to iskustvo, koliko je još uvek prisutno u mom životu i koliko u stvari svakog trenutka se oslanjam na to iskustvo dok radim s učenicima, dok ljude motivišem, čak i često neke situacije koje su tamo događale, ja njima, ovim mojim učenicima, onako ispričam kao u obliku priče, čisto da im onako da im dam jedan taj okvir da mogu da razumeju šta se ovde događa. Bilo je nekih trenutaka tu koji su onako izuzetno teški, koji u tom trenutku ponovo nisam baš nešto bio srećan oko toga, međutim, neka iskustva tu su mi pomerila te granice, šta je moguće, šta je nemoguće, šta ja mogu, šta ja ne mogu, gde je taj plafon, gde to nekoliko puta sam probijao to tamo, gde onda u stvari shvatiš da sve neke te neke granice koje imaš u stvari su postavljene od samog sebe, da u stvari te granice tamo negde u stvari ne postoje kao takve. Ti u stvari to u svojoj glavi smisliš i onda to. Tako da, ponovo, puno nekih stvari koje u tom trenutku potpuno nisam bio svestan, koje sad u stvari polako, ja sad polako isplivavaju i ja postajem svestan u stvari kakav je uticaj na mene to bivstvovanje tamo imalo. Šta znači ta zastava koju držiš u rukama? Ta zastava predstavlja za tebe? Ta zastava predstavlja za mene deo mog života, jedan deo koji me je oformio, koji me u stvari usmerio. Ne mislim da bez tog iskustva da bih bio u ovom trenutku u svom životu tu gde jesam. Mislim, moj život je u stvari sada onako kao san neki. Znači, imam svoj padobranski centar, ceo dan skačem iz aviona, puno dobrih nekih ljudi oko mene, imam super instruktore, imam onako baš jedan onako san snova, ali ne mislim da bi mogao baš da bi tu bio gde jesam bez tog iskustva i te zastave. Zastava je prošla ceo svet i na tom putu oko sveta došla je ovde u Wisconsin kod tebe. Doneli su tvoje kolege, pripadnici 63. padobranske. Da. Koliko ti to znači? Znači puno. Dok se sve to događa i ja gledam na Facebooku, polako pratim tu zastavu kako putuje i to onako, da dodaje još više značaja kad shvatam u stvari koliko nas ima svuda. Svuda, po celom svetu nas ima i često ljude sretim, baš pre nekoliko godina sam bio na aerodromu i ne znam šta sam imao na sebi, ne mogu da se setim. Čovek kaže, ti si padobranac. Kažem ja, jesam. I onda shvatim da čovjek ima naglasak. Kažem ja, ti si Srbin. Kaže on, jesam. Tako da baš je onako jedno bratstvo koje je onako rasuto po celom svetu. Gde... To je taj kod koji postoji među padobrancima. To postoji nešto, ta neka tajna veza što bi... I koji je iznad i nacije i religije. Jeste. Jedna veza, jedna koja... Mislim, ne može ni da se možda ni stavi u reč, ne može ni da se opiše. To je onako, ko kad si bio u ratu, ja nisam nikad bio u ratu, nisam imao tu ili nesreću ili privilegiju, kako god da hoćeš da gledaš, znaš, ali ti prolaziš tu sa tim ljudima sa kojima si u jedinici, ti prolaziš kroz neke situacije koje su u stvari, onako, nisu baš naivne
i prevazilaziš tih nekih mnogo strahova i živiš s tim ljudima i razumeš, da dišeš sa njima u toj spavaonici, isti vazduh, toliko dugo i to je jedna od stvari koja je važna, to da ti imaš taj kontakt sa ljudima, tu jednu vezu, to bratstvo. Zanimljivo je kako si ti iz Srbije, iz Beograda, došao zapravo u Ameriku. To nije bilo zbog podobranstva, ako se ne varam. Poziv je došao sa druge strane, ali je bio vrlo interesantan i cela ta priča i projekat u kome si učestvovao je bilo jedno zanimljivo iskustvo. Da, to, ja sam tad bio 33 i uopšte nisam... Koje to godine bilo? To je bilo 1990. Gde sam ja u tom trenutku u svom životu u jugi, meni život bio dobar, skakao sam, ronio sam, vozio motore, šta je znam. Snimao reklame za Carnex. Snimao Carnex reklame, jeste. gde ovaj život je bio mnogo dobar i stvarno nisam imao neki razlog ja da odlazim. Nije to bilo ono, sad ću ja da odem negde da zaradim pare ili ja moram da idem odavde zato što ne mogu da se izdržavam ovde. Ili nije bilo ništa od toga, nego jednostavno bio taj neki nemir, neki osjećaj, neki onako, neka želja za avanturom. Gde sam dobio poziv od moje drugarice Goca Malić. Goca Malić je par godina pre toga u stvari završila u Americi i počela da radi na nekom projektu tamo u Arizoni, gde u jednom trenutku ona mene, u tom trenutku u mom životu, ona mene zove i kaže, ej, ima ovde ovaj projekat radim, treba nam ronilac, neko ko će da održava opremu i da, znaš, malo naučava ljude da rone i tako dalje, da se brine o bezbednosti, jesi ti, jesi raspoložen da dođeš. I naravno, tako to sve krene, ne da sam bio raspoložen, nego sam bio potpuno spreman. I ja krenem i završim na tom brodu, tu sam bio na 6 meseci gde smo sakupljali neke kolekcije korala i algi, riba za taj projekat u Arizoni gde su oni pravili mali okean gde su sadili sve to i tako dalje. I onda kad se to završilo, onda sam se našao na Floridi, tamo počeo da radim ponovo u padobranstvu, instruktor, položio sam za sve američke licence i počeo da radim to. Onda sam dobio ponudu da radim na Havajima kao instruktor padobranstva. Otišao sam tamo sam bio neki 5 godina. Onda sam sa Zoranom Rakovićem, padobrancem iz Valjeva, koji u to vreme bio u Čikagu, koji je imao drop zonu, imao je padobranski centar u Čikagu, gde je on hteo je da ima partnera u tom poslu, gde je on mene pozvao, onda sam ja tu došao, postao partner sa njim, onda smo par godina kasnije zajedno to prodali sve zajedno, onda sam došao ovde i počeo ovu drop zonu. 98. godine sam započeo ovo ovde i evo već 23 godine smo ovde i... Je li padobranstvo isto u Srbiji, u Americi? To neko druženje, ta neka lojalnost koju padobranci imaju i osjećaju jedni prema drugima? Slično je ovde u mom centru, zato što ja to negujem. Ja to što sam na Jarku doživeo tamo, trudim se da prenesem ovde, da zaživi ovde i jedan deo zašto je ovaj padobranski centar moj uspešan je zbog toga što ja u stvari stvarno gajim to i pazim na to i znam vrednost toga. Međutim, onako u Americi to kao onako postoji, ali nije do te mere kao što je bilo u Srbiji, kao i sad što je u Srbiji. Kao i sad često kad pričam sa svojim prijateljima tamo u Srbiji, ja ih nazovem ih preko Skype-a ili šta ja znam. Kad god zovnem nekog, uvek je tu neko drugi, uvek su zajedno, nikad ne zovnem nekog da je on samo on tu, nego uvek tu cela ekipa je tu, oni nešto stalno petljaju, piju, jedu, druže se. To je to. Tako da nije isto, mislim da nije isto, mislim da Amerikanci koliko god imaju drugih nekih kvaliteta, nemaju tu dubinu, tu intimu koju mi imamo, nemaju taj, što kaže, tu slovensku dušu nemaju. Ti si ovde zasnovao porodicu, imaš 3 divne dece. Da. Dokad planiraš da skačeš? Dokle god mogu.
Dokle god mogu. Sad sam 63, još uvek skačem aktivno. Postoji neka granica u smislu licence i dozvole do kada smiješ? Ne postoji granica. Ne, granica nema. Granica je... Da, granica je tu. Što kaže, se sećaš one knjige Olovka piše srce? Znaš, kad su pitali ono dete, početak i kraj, šta je početak i kraj? Že početak je kad sam se ja rodio, kraja nema. Hvala ti puno. Molim.